Горда от тебе живі. Я не утвори. Где си, Марьяна Кралю? Шалим се. Она се пали сад, види, видите, сад за она за све нервира. За Марьяну никогда уже вакуум. Какво фасо си ми рекла там за себе? Я сам ти рекла за две девойки с кем ще тренираш. За нью ти никогда в животу ништа нисам рекла и не очекуй да ти кажу. Можемо да се дружим, а не? Наравно да. Ja ništa nikad neće ti zabranim i da ti stvaram pritisak i torturu, da da znaš. Kako je moguće ovo, ja objasnim samo, je li moguće ovo? Neće da mi stvara pritisak, ne smeta njoj što se ja i ti, na primjer, što bi se mi družili. Kako je to moguće? Aj, objasnim, aj, evo, reci mi, aj. Je li to moguće u tom slučaju? Aj, moguće da ti se ne smeta da ti se druži momak bivši, tvoj momak sadašnji sa nekom djevojkom s kojim je on bio. Nema više ništa. Znam. Prirodno je da ti smeta, o tome se radi. Ne smeti neke druge. I on to vrlo dobro zna. A ja sam tu brat. To je stvarno da. Ja znam da se Martini, moj drug Stepan, sviđa. Martina! Martina, a da ti se sviđa Stepan? Kaj? Ne. To mali te voliš, ti piće više pičku materinu. Nešto drugo ne znaš o čemu se radi. Tako je, da. A rekao si prvo da si Mići rekao. A ne družiš se više s Martina? Nisam ja. Nije tako. Ajde u konjeg. A, spava sam! Ako ja počnem da ti pravim ljubomorne scene, stvarno neće ti bude dobro. I šale, naravno. Majke me ne pamijemo, majke me ne pamijemo. Ajmo ja da krenem ujutru da treniram, svako jutro. Od 11 ujutru do 5 ujutru. Bolje nemoj, veruj mi. Jer ovakvu psihopatu ja mislim da još nisi upoznao. Imam tri polovice, ništa ima, nisam realno. Mogao bi! Živeću i dalje od svojih ideala. Ostalo je ovo jedno parče, ali malo od jaja. Nikaj. Jer deo tebe živi. Te druge rime su za nas prebili. Možemo ja, ješće to po cilju, kako to podijele, brate moji. Nego što? Top model, ili što je to po Ciriku. E, Marijana, imaš i paradajza još, ne? Želim mi bar sreću, da prihvatim je neću. Što je s tim paradajzom je, bote? Na jaje živo miriše ovaj paradajz. Na živo jaje. To nije bilo živo. Ligaške, da, ligaške. Ove svoje poreća četvrta liga i onda teško što ovo. Ovo je ovdje se... Ovo bude šta će četvrta, peta liga. A te pomoćnike...